Gospodo, evo me, posle dugo vremena vraćam se da vam donosim zabavu koju niste preimali, nećete ni sad imati, ali šta smeta vam što sam došao, pa ja mogu dodati. Nikoga nije briga za mene. Nikoga. Nema toga što možete da uradite da me oterate, da. Ja sam svoj čovjek i mogu da radim šta hoću. Ja imam svoj život. Ja sam sad faca. Shvataš? Da pređemo mi na stvar zašto sam ja ovdje trenutno s vama posle ovoliko dana. Jeste to da sam bio sam na moru i sad pre toga mjesec dana sam onako imao sam neke pripreme oko škole i neke druge privatne probleme i poslije sam otišao na more. Jednostavno dosadilo mi je da snimam klipove i onda sam prestao i sad kad sam se vratio s mora i kad se Matija vratio s mora mi smo otišli na neko igralište i tu smo malo bili, igrali košarke, tako basket i sad je Matija i Rade nije bitan. Matija i Rade su pričali kako bi trebao da nastavim da snimam i dobio sam par komentara preko leta. Odlučio sam da ću da batalim gaming zato što trenutno nema nikakve šanse da se uspije na YouTube ako snimate sve što drugi snimaju. Jer zašto biste vi gledali mene kad možete da gledate Muđu iz Serbijana, koga jebem da. Svejedno, kad biste mogli gledati druge ljude, zašto biste gledali mene? Svejedno, mislio sam da radim nešto, pošto kanal, obično kad vidite neki gaming kanal, evo sad da lupim kao Skydez Minecraft za sve Minecraftere, vaš. On snima samo Minecraft, pošto čim Minecraft izumre kao igrica, njemu će kanal da propadne, zato što nije fokusirao kanal na sebi, nego je fokusirao kanal na nekoj igrici. I ja sad želim da fokusiram ceo kanal na sebi i tako da ću snimati neke vlogove gdje ću vam pričati o nekim mojim iskustvima, možda ću snimati igrice, neke challenge, samo znajte da neću moći baš redovno da snimam pošto sad počinje škola, a ja nemam baš toliko vremena, moram da počnem da učim ako mislim da u ovoj školi budem odličan đak sa svim peticama, što nije baš najuspješnije, ali svejedno. Klipovi će možda biti preko vikenda ili možda budu negde u toku sedmice, ali najvjerojatnije preko vikenda jer tad imam najviše vremena, jer ovako preko radnih dana nema baš toliko vremena jer sam redovno u školi ili učim kući ili završavam neke stvari. Sve u svemu nadajte se da će biti klipova, ali ne tako često. Još ono što sam htio da vam kažem je, ako želite da vam ispričam neke moje događaje s mora, anegdote i te tako stvari, obavezno napišite u komentar i od sad šta god mi vi zatražite da snimim. Svejedno, hvala vam što ste gledali ovaj klip. Ime kanala će za sad ostati isto, ne vjerujem da ću ga menjati. Očekujte svašta, znači nećete tačno znati šta ću ja snimati od klipova, zato hvala vam. Hvala vam, izgubio sam par slova preko ovih dana, ali to mi pokazuje da i dalje mislite na mene, ne mislite ali i dalje mi pokazujete da vam znači nešto moj kanal i ja sam tu da bi vam pomogao da budete najbolji što možete, šta god nam zatreba ja ću vam, ako ne znam kako da vam objasnim, ja ću vam pokazati svoje neka iskustva u vezi te stvari, pa vi možete nešto naučiti iz mojih grešaka ili iz drugih stvari, zato hvala vam što ste gledali klip, ovo je bio Neomid i vidimo se, pozdravim debeli.